Pa evo, danas smo došli ovde, juče smo počeli sa praktično zvanično uklanjanjem splavova na Savskom šetalištu. Proces uklanjanja splavova i sređivanja Savskog šetališta, kao što znate, smo započeli još krajem prošle godine. Raspisivanjem licitacije za sve lokacije, nakon toga donošenjem jednih rešenja, drugih rešenja, trećih rešenja, pa obaveštavanjem svih vlasnika da su dužni da uklone splavove, da ih ne bi mi uklanjali, jer u tom slučaju isto se troškovi uklanjanja i tako dalje. Pa se sećate onih ovde radova koje za sada čekamo odluku Upravnog suda, jer nam nije dozvoljeno da dovedemo zvanične priključke vode i struje za one koji su licitirali za tih 28 lokacija. Čekamo, pa smo imali umeđu vremenu isključivanje vode i struje, pa i dalje konstantno traju divlji priključci i na vodu i na struju, koje mi svakodnevno naše službe otklanjaju. I evo, danas smo nakon svih peripetija i svih rokova koje smo zakonski čekali da budu ispunjeni, da nam bude omogućeno. Naravno, paralelno, ako se sećate, pre neka 2-3 meseca sam apelovao i na one ljude koji žive ovde, da mi nikoga ne želimo da ostavimo bez krova nad glavom, da se jave, da ćemo pokušati da mu obezbedimo smeštaj. Neki su se javili, pa su se polakomili. Šta da radimo? Mogu i da veruju tim svojim advokatima koji su ih doveli ovde, dokde su ih doveli, ako su im objašnjavali sve vreme će to sve biti u redu. Ja želim jednu stvar da kažem. Mi danas krećemo. Imamo rešenje o uklanjanju svih objekata. Sad ćemo, naravno, ponovo izvršiti tu turu obaveštavanja. Ono što je novo, da se ispostavilo da veliki broj splavova uopšte nisu plutajući objekti. Oni uopšte niti plutaju, niti stoje na vodi, već su nasukani i stoje na šipu i praktično su objekti koji, osim što je voda okolo, sad kad se povuče, nemaju nikakav dodir s vodom. One koje budemo mogli da uklonimo sa reke, uklonit ćemo ih. One koje budemo morali da uklanjamo sa kopna, uklonit ćemo ih. One koje budemo morali kao ovaj da rastavimo da bi ga uklonili, uklonit ćemo ih. I to će trajati. Ja od borbe za ovo Savsko šetalište odustati sigurno neću. Duboki sistemi na svim nivoima opstruišu, u samom sistemu grada, od inspekcijske službe, komunalne milicije, svih sekretarijata, svega, postoje ljudi koji opstruišu ne samo ovaj proces, nego mnoge procese. Što ne znači da dok god se nalazim na ovom mestu, ću od toga da odustanem. Izbori će vrlo brzo, već sredinom, to je krajem decembra, najverovatnije. I ja sad želim da poručim svim onima koji žive ovde u ovim blokovima, gradu, Beogradu, a interesuje ih ovo Savsko šetalište, da svi listom glasaju protiv mene, ukoliko žele da ovo ovde ovako ostane. Jer ukoliko ja budem tu ostao, neću odustati od onoga što danas radimo i što imamo nameru. Vi sveđemo, vi rušite, nije sramota. I što imamo... Vi je sramota da govorite i uzimate usta Novi Beograd i Savski kej, a vi ga rušite. Vi je njega pravite rugo. Vi pravite mržu među ljudima. Vi razvajate ljude. Jer vas nije sramota. Samo vas to pitamo kao ljudi, kao čovek. Jer vas nije sramota. Mogu da nastavim ako nije problem. Možete da govorite da li vas je sramota. Kada načelniče bivši sportista. Da. Mi smo svi ovde sportisti i ljudi u srcu, vas nije sramota. Bilo bi lepo da me pustite da ne, nije me sramota, radim ispravne stvari. Sad mi pustite da završim i vi nastavite gde ste stali. Sram da vas pustite. Dobro. Znači, svako ne glasa protiv mene, ko želi da ovo ovde ostane. A mi ćemo se boriti u skladu sa našim mogućnostima. Uklanjat ćemo splav po splav u skladu sa našim kapacitetima. Imamo kapacitete više javnih preduzeća. Konačno smo dobili i mogućnost uklanjanja sa reke. Sekretarijat za privredu ima svoje ugovore sa
firmama koje to mogu da rade. Očekujemo da će sutra ili prekosutra takođe biti potpisani ugovor od strane inspekcije za tu nabavku koja se odužila mesecima, u kojoj se stalno su se ulagale neke žalbe, ali dobro, Bože moj, to je zakon, to dozvoljava. Tako da, borba je svakako teška, zato što su neki ljudi navikli da 30 godina koriste javnu površinu i da smatri da su oni ti koji imaju pravo na ono što nemaju drugi Novobeograđani. A ja vam opet kažem, evo tu ste, imate i ovi što mi dobacuju, tu su vaše komšije, organizujte se, glasajte svi protiv mene, dodajte još sutra ovih splavova, načičkajte ih još koliko god želite i rešili ste sve probleme. Do sad vas niko nije dirao dok se ja nisam pojavio. Rešite problem mene i nastavite tamo gde ste stali pre godinu i po dana. Nikakav problem. Dok sam ja ovde, na ovom mestu, ja ću se boriti u sve obstrukcije koje postoje. To sam rekao pre godinu i po dana, to sam rekao pre par meseci. Trudit ćemo se da na sve načine obezbedimo jedan civilizovan prostor ovde, da uložimo velika sredstva u sređivanje Savskog šetališta, da broj splavova koji ovde ostane, da oni budu u skladu sa i ekološkim normama, da, kao što sam rekao, imaju prečišćivače otpadnih voda, da imaju neke svoje standardizovane gabarite, da se ovaj deo zaista sređuje od država i da konačno možemo da vidimo ovde reku. Tako da, eto, ništa vam ja ovde danas novo nisam rekao što niste znali, samo da podsjetim sve one koji su imali dilemu, da li ću odustati, nikada u životu nisam odustao od stvari za koje verujem da su ispravne, pa neću odustati ni od ovoga.